Ovo je U Magazin, a mi nastavljamo dalje sa interesantnim gostima, najinteresantnijim temama, ono što vas pokreće u Beču. Šta se radi, kakve kafane postoje, kakvi klubovi, gdje se izlazi, ko tamo gostuje, a sada kada vidite moga gosta, kratko vam neće biti jasno da li sam ja gost ili on, zato što vas on pokreće zadnjih 20 godina kao TV lice. Zato kažem, Pišta, dobrodošao ovdje kod nas u naš studio. Roberte, bolje vas našao i izuzetno mi je čast da sam kod tebe u emisiji prvi put. Hvala ti puno. Ja znam da si ti uvijek u nekoj žurbi, znam, pratimo se ovako, čujemo se. Puno obaveza i zato ti baš hvala što si našao bar malo vremena da nas posjetiš ovdje. Ovako, kad imamo neke interesantne goste kao što si ti, onda ljudi imaju da gledaju, da čuju o čemu se radi, sve će da ih interesuje. Ja odmah moram da pomenem i to stalno kažem. Uplanet televizija, jedina oficijalna televizija izvan granica bivše Jugoslavije. Satelit, IPTV, livestream preko uplanet.te, YouTube, sve živo imamo i specijalno za nas u Austriji. Šta ćemo više, tako Pišta? Odlično. Drago mi je da si nastavio putem kojim si krenuo pre otprilike 15 godina i vidim da si sve bolji, uspešniji i mlađi. Pa dobro, sad to. To zadnje, možda nije baš tako. Hvala na pohvalama, uvijek znači od kolega. Ja sam počeo da prije 15 godina, ti si još malo ranije krenuo. Znači, ja mislim da ne postoji niko u čitavoj Austriji da ne zna za Pištu, za XU in Wien, a sada i za tvoj isto klub, je li tako, koji je jako posjećen. Ali da se vratimo početcima, baš davno, nekada davno, Okto televizija, Community TV, jedini format za naše ljude u Austriji, pošto mi znamo u Austriji baš nema nekih stvari koje su za nas, nemamo radio, naš, nemamo novine, naše, televiziju, to je nekada davno bilo drugačije, sad ima 500 televizija, svako selo i svaka kafana može da bude nešto na televiziji da se live streamuje, ali tada je to bilo sasvim drugačije, tako? Jeste. Pa vidi ovako, prednost Okto televizije uvijek bila to da iako nemaš te sve mreže koje si nabrojao, ubaciš kabel u zid, kuticu od telekabla i gledaš Okto televiziju. To je i u stvari bila prednost da naši ljudi što lakše dođu do programa Okto televizije na kojoj se mogla gledati i naša emisija, tvoja i moja emisija. I bilo je lepo dok je trajalo, boga mi, 15 godina je bilo i žurki, i koncerata, i kuvanja, i razno raznih tema. Jedan nezaboravan period u mom životu i bilo je lepo. U suštini prije i nije bilo druge mogućnosti da se čovjek izreklamira u Austriji, osim da se javi tebi. Jer kao što znamo, ovdje baš i novine naše ne imamo, tako? Radio Orange, što isto community radio, ali nije to nešto gdje se može bilo kakva reklama praviti. Znači, ako si htio da kažeš imamo restoran, imamo bilo šta, daj da ljudi saznaju o tome, morali se ljudi tebi javiti, drugo ništa nije ni bilo. Tako? Do duše mi nismo smeli raditi klasičnu reklamu koju vi danas smete raditi, mi smo to morali upakovati onako, znaš i sam, da. Ali je, emisije su bile veoma gledane, što pokazuju i brojke na našim YouTube kanalima. I dan danas kad prođemo ulicom, svi nam mašu, svi nas vole. Naravno, ne može ceo grada nas voli i ceo svet, ali u principu mislim da smo uspeli i da smo bili veoma simpatični i voljeni kod naše publike koja živi u Beču. Ja tebe gledam kao jednog od pionira te naše televizije u Austriji, jer ako sad kažemo da danas ima 200 nekih televizija, znači, ajde da ne pominjem, sad ima manjih, ima većih. Prije to nije bilo tako. Prije je bilo 5, 6, možda 10 tih glavnih, osnovnih. I onda je bio pionir Pišta, sjetimo se i Jeffrey, on ima neki drugi format koji je radio, ali u suštini ti si bio jedan od pionira naše televizije, na Okto televizije, tako? Da. Pa ne znam šta bi ti rekao na temu, sve je krenulo slučajno, čak si ti isto bio u planu baš za prvu emisiju da budeš voditelj naše emisije. Dugo smo tražili voditelja koji će to da prezentuje onako kako treba i na kraju, pošto jedna od voditeljki nije mogla da vodi emisiju, ja sam se pojavio pred kamerama, odjednom sam dobio 10.000 e-mailova, ovaj vam je super, ovaj je lud, ovaj je interesantan, ovaj je ovako, onako, tako da smo primetili da bi baš kao voditelj tu uspeo, a kao voditelj sam
lakše mogao i dogovarati sve te poslove, mada sam ja producent emisije. Kažem, biti ispred kamere je doprinulo dosta toga da ta emisija raste i da ujedno radim i producentski posao i da budem voditelj, čak smo i kameru radili i montažu, sve. Bilo je naporno dok nismo sve to naučili, ali ponavljam, jedno predivno iskustvo. Možemo li pomenuti i tvog tadašnjeg druga, mislim sadašnjeg druga, naravno, koji je s tobom radio? To je Aleksandar Petrović, moj kum, prijatelj, drug, i nas dvojica smo bili otprilike cela ekipa, sve ono što ste mogli videti u otprilike 600 emisija koje su trajale po sat vremena, sve smo pripremali nas dvojica sami. Prisjetimo se nekih rubrika. Uvijek je bio noćni život, znači uvijek ćemo da kažemo da je bilo i kod Esme nešto, i kod i u Viliđu nekadašnjem Oiro Life-u, kako se da zvalo, i kod Bobija, Gypsy Ritam opet, je li tako? Znači, bilo je tu dosta... Nahtver koji ne Nahtverka, smemo zaboraviti, tako je, tako da, je. Bilo je tu puno klubova i puno koncerata, da. Na koji način si ti uletio sve to? Pošto ja tebe znam isto i kao muzičara, i to vrsnog muzičara, pošto već godinama furaš neki... Pa nešto između rock'n'rolla i nešto između... Ja sviram sve. Stvarno sve sviram. Ali jedno vrijeme si nastupao isto, tako? Da. Kako je sve počelo? Počelo je sve sasvim slučajno i te velike stvari, ja danas posle 15 godina kažem da su to velike stvari, jer tek kad sam ostavio taj posao, primetim da sam i dalje poznat, da me i dalje prepoznaju ljudi, da je dalje ljudima drago da me vide i svi se pitaju zašto nema te Okta televizije, to je druga tema, ali vratimo se na početak. Sasvim slučajno sam došao do informacije da se otvara neka televizija na kojoj se može jednostavno iznajmiti oprema i snimati nešto, šta ja znam, nije ni bitno. Uglavnom, ja ne bi ni došao do te informacije da moja supruga Usnija, koja radi u Volkshilfe, nije trebala jednog kamermana i montažera za njen projekat u Volkshilfe. I tu je sve krenulo. Ja sam upisao prvi kurs u Okta televiziji, tamo su me prepoznali tada odgovorni urednici programa, to je bila Amina Handke. Jednostavno, da li sam joj bio simpatičan, videla je da znam rukovod s kamerom, da sam komunikativan, da nešto u meni postoji, i ona mi je sama ponudila jednu tu emisiju. Ja nisam se ni nadao da ću ikad raditi na televiziji. I mogu ti reći da smo u rekordnom vremenu napravili prvu emisiju, znači od nulte emisije, to jest od pisanja projekta, do prve emisije, prošlo je nedelju dana. U prvoj emisiji su se pojavili Kafe Belami, ti si bio negde u sceni, Kafe Belami i restoran Sarajevo. Za celu emisiju nam je trebalo otprilike 3-4 dana da je snimimo, da je izmontiramo i da je prikažemo na televiziji. Tako je to i krenulo. Posle otprilike mesec dana u televiziji su nas zvali rekorderima, da smo mi to stvarno radili sa puno energije, puno snage, puno volje. Bilo je to pre 15 godina. Kad si pomenuo Belami, pozdravit ćemo Miloša Belami i Mirsu iz restorana Sarajevo. Sa njima smo mnogo, mnogo godina sarađivali svi. Pa moram da kažem sada, ne bi ljudi mislili to jednostavno odeš u Oktu i kažeš ja bi nešto da snimam. Nije to bilo baš tako. Ne. Ti si to malo uprostio, ali u suštini kursevi, ne samo mediji, već i o pravima, pa kako se šta radi, šta se smije, šta se ne smije. Znači, ima tu dosta kurseva, pa ti treba onda neki projekat da kažeš ja bi to da predstavim, pa ako se to njima odgovara, ako se oni slažu s tim, onda kažu e, ajde da probamo. Znači, ima tu svašta nešto. Ja sam uprostio sve to, uprostio, da, stvarno. Ali bilo je to baš nešto malo komplikovanije. U suštini, vi ste to super radili. Zvalo se X, U in Wind, a tako? Da. Odakle taj naslov? Pa, jednostavno, ja sam u Austriju došao kao ex-Jugosloven. Dobro, bio sam Titov pionir, bio sam ponosan sa tim i ne bi sad da ulazim u politiku i šta ja znam, ali sam dugo, dugo godina za
sadašnju Srbiju, pričao da idem kući u Jugoslaviju, dok me deca nisu opomenula da to nije tako. Ostao sam taj neki ex-Jugosloven i hteo sam našim, kako sugrađanima prikazati ono što se dešava u našim lokalima i klubovima, pošto sam ja bio i muzičar i znao sam sve te klubove, prikazati im delić atmosfere toga, tako sam hteo i Austrijancima prikazati jedan deo našeg mentaliteta i pokazati im da nismo ono za šta su nas predstavljali tokom rata i tokom kompletne te naše prošlosti o kojoj ja ne želim da pričam. Uglavnom, uspeo sam, mnogi političari, mnogi bitni ljudi, mnogi ugledni ljudi, kao i obični Austrijanci, su prepoznali nešto u toj našoj emisiji, u tom nešto, našem mentalitetu, i jednostavno počeli su i posećivati naše lokale i hvaliti nas dvojicu. U stvari, bilo je nas više emisije tamo, kako mi u stvari nismo sve ono za šta su nas smatrali tokom tog prošlog rata, i da smo mi jedna nacija koja u stvari vredi, koja je vesela nacija, nacija puna života i puna nekog svog posebnog karaktera. Bilo je tu svašta, znači snimalo se svašta, yes. Naravno smo mi svi gledali tvoje emisije i drago mi je možda nešto, kad moram da kažem, mene nekad pitaju, jesi ti onaj sa Okta, znaš, da, pišta, rekao nije, to je drugi, koliko ličimo sad ne znam, ali ljudi te prepoznaju svugdje, čak i u ljudima koji to nisu. Exio in Win pitam zbog čega, zato što ti kao muzičar, ne samo da se ti bavio sa muzikom, znam da si nastupao, imaš čak i neki band, sad naravno u tvom klubu da. Već i neko tebi jako blizak, znači tvoja čerka, se bavi muzikom, tako? Jeste. Pa, Stefan je počela da se bavi muzikom jako rano, možda imala i 2 godine, jedva je propričala kad je u stvari prvi put i propevala. Posle 10 godina, to jest ona je imala 11-12 godina, sama je došla do najvećeg evropskog takmičenja, to je Deutschland Suchen Superstar, i mogu reći da je od 40.000 dece Evrope ušlo u 20 najboljih pevača, na šta sam ja kao tata bio veoma ponosan. Posle par godina je isto to ponovila, nažalost nikad nije došla do finala jer nije imala 18 godina, a moraš imati 18 godina da ne bi dobio sve potpise roditelje, šta znam, da ne objašnjavam to. Stefani je moj ponos, jednostavno je neko ko je nasledio tradiciju Buligovića, pošto je i moj pradeda svirao nešto, i to čak ovde na dvoru Marije Terezije. Muzika je moj život, ja volim muziku i jednostavno živim za muziku, zato sam u stvari i uzeo ovaj lokal koji imam danas, to je klub Exio in Win. I jednostavno, ja čekam da prođe cela nedelja od ponedeljka do petka da bi mogao u petak doći i uzeti moju gitaru i svirati pred tom mojem publiku. To je moj život. Exio in Win, Kloster Neuburger Strasse, broj? 84. 80, znači to je kad se ide gore prema, pa kako bi to objasnili? A to je jednostavno Jägerstrasse, U-Bahn stanica, ili Klosterneburger Strasse preko puta bazena, mislim da je Brigittenau bazen. Veoma je jednostavno naći i kao što je emisija bila poznata svih ovih 13 do 15 godina, tako je i lokal dobio neki svoj imidž. Čak i kad se pojavim u Srbiji, Bosni ili odem u Hrvatsku na more, aha, svi znaju gde je klub Exio in Win. Iako nije nešto preterano velik, ali je, moram napomenuti da su tu gostovali veoma poznati pevači poput Alena Islamovića, Neša Galija, osvajači su bili kod nas. Od narodnjaka je bio Staričika Milanče, Kosmajac, Krečar. Jasmin, naravno, čisto čini se Jasmin je moj dugogodišnji prijatelj, čak prvi čovjek koga sam upoznao kad sam došao u Austriju, svirali smo zajedno.
Trenutno imam band koji se zove XU Band, za sada. Naša ideja je da sviramo kod mene u lokalu, ali pojavila se idejica da možemo da se pojavimo na nekoj svadbi, proslavi, punoletstvu, malo da pobegnemo, da nismo baš svaki dan kod mene u lokalu. E, to je sad ono što mi je interesantno, zašto sam počeo tu priču. Jer prateći te socijalne mreže, vidim tebe na televiziji. Pa malo poslije toga vidim sliku, sviraš nešto, nastupate, da li je neki klub bio nešto, da se mislim šta taj čovjek sve ne radi, šta taj čovjek sve ne zna. Znači, sviraš i pjevaš, znam da pjevaš odavno, i sada kao bend pokušavate da pokažete svoj kvalitet i da se prezentujete širim masama, ne samo za klubove, već i za neka veselja, sve što postoji. Da. Recimo sad neko hoće, kako da vas kontaktira? Jednostavno, pronađe moj telefon na Facebooku. Facebook je Boban Buligović, pun profil, ili ako smijem reći telefon, naravno, može naravno. Da pozove 0676-900-9649 je moj lični telefon i sve ostalo možemo dogovoriti u koraku. Nemam ja samo ovaj bend, oko mene su uglavnom svi bečki muzičari koji nešto vrede. Ja sam svirao i sa prvacima sveta na tamburi, na primjer, to je naš Bako, i sa mnogobrojnim muzičarima, tako da jednostavno sve ono što poželite da imate na vašem veselju, dovoljno je da me pozovete. Za sada je, kažem, trenutno band XU in Vin najaktuelniji. Sviramo i narodnu, i zabavnu, i džez, i starogradsku, i sve ono što si ti pomenuo malo pre. Bravo, bravo. Reci mi, mene još interesuje tvoj klub, XU in Vin. Šta se tamo dešava? Kakav je program? Vidi, ja sam lokal koji je imao ideju da jedno veče u lokalu budu kroke, pa da bude jednom tamburaška muzika, da bude narodna muzika i zabavna. Nije to moglo da funkcioniše uvek. Dugo vremena smo imali karaoke i bilo je ok dok je to bilo popularno u gradu. Tamburaši nisu nikada prošli zato što je to prevelik lokal za tamburaše. Tamburaši prolaze na tim veseljima tipa Semendrija i da ne nabrajam, da, restorane. Pritom sam imao dugo vremena petkom narodnu muziku, a subotom je bio rock and roll. Znači, naš domaći pop rock se svirao. I to sve dok se nisu otvorili današnji in lokali koji su tu muziku uveli, ne bih rekao iz fazona, nego eto, nisu znali šta će drugo. Znači, i u tom svetu sam bio, u stvari u tom segmentu sam bio inovativan. Naravno, pre mene Birtija dugo imala zabavnu muziku i 4 godine trajao taj koncept petkom narodna, subotom zabavna, međutim, ne može to kod naših ljudi da pali, mi smo veseljaci i kod nas dok se ne udari harmonika i ne krene kolo i narodnjak, nema ništa, tako da sam i ja odlučio pridruži se jačima i petak, subota je uglavnom narodna muzika kod mene u klubu. Preko nedelje je ona dnevna varijanta, kafa, sokić i tako dalje. Kad si pomenuo Birti, i tamo isto bilo nešto slično, znači bilo je u fazonu, sviraju se zabavnjaci, bilo je to, ja sad ne pominjem koje se tamo svirao pjevo, ali kad dođe tamo negdje jedan, dva bez narodnjaka, se nema ne ništa. Pije i napravi se pazar, tako da je to sasvim normalno. Pa i ovi aktualni klubovi koji sad imaju tu neku vrstu zabavne muzike u koju ja baš ne verujem puno, vidim da se polako šaltaju na narodnu muziku i da ta narodna muzika, da ta zabavna muzika neće opstati dugo u našem gradu, nažalost. Pošto ja više volim zabavnu muziku, ali nema tu puno hleba. Većina je za narodnjake. Da. Sad, pošto ja ne mogu da objasnim našim gledalcima kako to izgleda kod tebe, najbolje da odete. Ali imamo jedan mali snimak koji smo pripremili, koji ćemo da pokažemo sad našim gledalcima kakva je atmosfera kod pište u klubu XU. Tako? Jeste. Pogledajmo to sada kratko. Thank you.
Yeah.
prste na žar, uzdjela si oči, i svaku kosu, odbila ti majka. Ona je šta ružna, to žena za me, i svoja žena, i svaja si majka. We'll be right back.
imali smo priliku da vidimo kako je to kod pište lokalu, pa veselo. Kako može da bude kod nekog muzičara nego veselo, tako? E sad ja tebe nešto pitam. Ajde. Imamo godina, koliko imamo? Mislim, puno. Cure nas gledaju još uvijek tebe malo više, ja malo sam više posjedio, godine, ali kako to da si još uvijek ostao u ovom poslu i zašto ovde i kako ti se sviđa ovo sve dalje posle ovih silnih godina? U suštini, poslije svih tih nekih faza i televizija gdje sam radio, uvijek su mi ljudi pitali otkud sad baš ti da budeš voditelj, to jest ja, pošto ja uopšte nisam neko televizijsko, televizično lice, jer sam mojih 100 nešto kila i 1,90 m. Ej, imao si mišiće, trenirao si, bilo nekada zezaš. Ali svi inače, svi ti moderatori su manji, tanji, televizični. Ovako, ko ja manji. Tako, ko ti što si. I onda niko ne može shvatiti da u to vrijeme, kada smo mi počeli da radimo te stvari, kad su se ljudi navikavali na nas, da nije bilo drugih. Znači, nisi mogu u Austriji da kažeš imamo trojicu ljudi što rade na televiziji. Ne, bilo nas je možda, ne, 30 već, bilo se možda troje, četvr, koji su to radili. Da. Tako da je to bila neka slučajnost. I sada sa tim, s vremenom, uvijek čovjek radi nešto što zna gdje je naviko. Tako i ti ovaj muzičar, pa još televizično lice, pa onda si ovaj otvorio i kafanu. Znači uvijek si u tom svijetu. Imam ja još poslovi, imam ja i školu jezika. Pošto ja ne znam nemački, ja sam kupio školu u Nemačku. Dobre. To vodi moja žena uspješno. Imam i firmu za čišćenje snega, ma svašta nešto. Pa ti si Punko bro, da? Da, evo vozim fin auto, ne znam kako će izaći od tebe napad. Gurat ćemo ga nazad. Dobro, ajde. Pošto si pomenuo Usnju i njenu školu, da? Ja te onda molim da Usnju isto u idućoj emisiji da je pozovemo kod nas, da nam objasni koja je to škola, da bi mogli našim gledacima prezentujemo nešto novo, mislim to nije novo, to znamo odavno, ali da im pokažemo još jednu mogućnost gdje mogu da nauče jezik i da polože sve te ABC, kako se to zove. Ono što mene još interesuje, ti imaš sigurno više profila na Facebooku, to 100% znam. Šta je profil od XU & Winner? Ljudi hoće da čačkaju, da gledaju slike, ko gostuje, kad je kakva reklama. Vidi ovako, najbitniji profil je moj profil, to je Boban Buligović, to je prvi profil koji sam imao. Pa pošto nisam više mogao primati prijatelje, onda sam otvarao te stranice tipa klub XU & Win zajedno, pa odvojeno klub XU & Win. Uglavnom sve je oko kluba XU & Win. Imam nekih 50 ili 70 hiljada prijatelja, ne mogu više ne sjetim, ali veruj mi da znam sigurno 70% tih prijatelja koji su sa mnom povezani. Kratko i jasno, Boban Buligović je moj profil i sa tog profila se uvijek možete povezati na klub XU & Win ili XU & Win. Da bi ostavili ovako bar malo nešto gledalcima kao informaciju, ili ima sad nešto u skoro vrijeme što da kažemo, to bi mogli da najavimo? Pa vidi, ne bih se trenutno s ničim pohvalio, jako sam bio razočaran sa ovim periodom posle korone. Ljudi su malo odustali od lokala, od navike da piju kafu, da popiju rakiju, da se podruže, da uživaju, da ne divljaju po toj kafani. Tako da sam se ja malo umorio i iako sam bio na godišnjem odmoru, još uvijek nisam smislio šta ću da radim u narednih par mjeseci, ali veruj mi da kod nas ne mora ni da gostuje neka zvezda, kod nas je uvijek veselo, taman da je petoro ljudi, to je žurka. Naravno, bit će tu sigurno neka zvezdica jednom ili dva puta mjesečno, ali o svemu tome bit ćete obavešteni putem mog Facebooka. Važno je da ljudi znaju, ti ako si gazda lokala i ti ponekad mora da menjaš nekoga da radiš tamo. Vidio sam, kaže, danas radim ja, možete popijete kafu sa mnom, kaže, od 6 sati sam tamo, jao, kukao si nešto. Ja sam jednostavno hteo da proverim da li konobarica otvara u 7 sati i da li tada ima gostiju. Da li se dešava nešto u tom prepodnevnom periodu, pošto svako onaj ko me poznaje lično zna da ja volim da spavam malo duže 12-1-2 i onda ne znam šta se desilo u lokalu. Prvi razlog je to da se konobarica ne može naći. To je zadnjih 3 godine jako velika zbrka u gradu. Možda ovi in lokali i nađu po neku mladu devojčicu, ali je jako teško u gastronomiji. Ne naći samo konobaricu, nego i kuvara i čistačicu je teško naći, a kamoli nešto drugo. Tako da sam ja stvarno hteo proveriti
da li pre podne živi taj lokal. E sad, opet moram ponoviti, kad sam ja u pitanju, ja imam svojih 30-ak prijatelja koji svakako dođu popiti kafu sa mnom u lokalu, tako da je pre podne funkcionisao lokal. Kad je konobarica, onda je to malo drugčije, ali nabrojao si sam da imam 5-6 delatnosti i ja ne mogu stajati u 7 sati da idem konobarisati, ali mi je bio izazov. Bio izazov ustati u 7 i otvoriti da vidim šta se to tu dešava. Ja mislim da je to jako važna informacija, znači ako hoćete da pištu vidite na licu mjesta, popijete kafu sa njim, nekad se desi, gledajte na Facebooku, vi ćete da je on možda ustao, ima slika, kaže, sada radim ja, ili koje uvijek piše nešto, a i možete uvijek da popričate sa njim o svemu, a vikendom naravno idemo na partiji. Pišta, ja sam ti jako zahvalan za ovo tvoje gostovanje, pošto znam da mi svi smo u nekom problemu sa vremenom, kad nekom kažeš dođi, on treba se spremiti, odvojiti vrijeme, doći, znači sve to košta vremena i živaca. Nadam se da ovo nije prvi i zadnji put da si ovdje i očekujem tvoju suprugu ubrzo da zamijeni tebe tu da pričamo o njenim poslovima. A do tada vidimo se sigurno opet u tom klubu, a? Roberte, vidimo se u mom klubu. Moram se još jedan puta nadograditi na tebe. Postoje ljudi koji su u mom životu zaslužili to da odvojim sat vremena ili pola sat vremena za njih. I veoma mi je drago da sam bio kod tebe u emisijima, da se ne odazivam svim emisijama i novinama. Drago mi je da smo se družili i da ćemo se u buduće ponovo družiti. A vi, dragi gledaoci, ostanite uz U Planet televiziju. Ovo je U Magazin. Idemo dalje.